Komaraca na prostoru grada Zrenjanin ima ekstremno puno. Napravljen je dogovor između grada i firme Ciklonizacija DO Novi Sad o tretmanu suzbijanja komaraca. Dogovoreno je da se u najkraćem mogućem vremenu urade tretmani larvicidni, znači suzbijanje larvi na vodenim urbanim izvorištima, jer smo za Tisu i Tamiš okasnili poprilično. Znači, u najkraćem mogućem vremenu treba da se urade tretmani larvicidni tretmani, da se ukinu komarci u korenu i odmah posle toga da se urade tretmani protiv odrasle komaraca kako sa zemlje, tako i iz vazduha na celokupnom prostoru opštine. Po ugovoru posao radi Ciklonizacija Novi Sad. U sledeća 2-3 dana treba da počne larvicidni tretman. Za period od nedelju dana vreme je veoma nestabilno. Kada se završi suzbijanje larvi, potrebno je pogodno vreme bez kiše kako bi tretman bio efikasan. Znači, tretmani protiv larvi se vrše sa zemlje i eventualno iz vazduha na mestima gde ne možemo da dođemo do izvorišta, a tretmani protiv odraslih komaraca se vrše takođe sa zemlje i iz vazduha najavljeni su. Tretmani bit će najavljeni ponovo, tako da kažemo, u najkraćem mogućem vremenu se radi larvicidni tretmani, ponavljam, a odmah zatim tretmani protiv odraslih kad se steknu vremenski uslovi koji su potrebni za taj posao. Nakon tretmana, prskanje komaraca značajno će smanjiti njihovu brojnost i olakšiti život građanima. Poslata je poruka građanima da izdrže još par dana kako bi se čitav posao završio na najbolji mogući način i kako bi efekti tretmana potrajali.